Magazin na prvom programu Radio Beograda i jedna zanimljiva tema odmah na početku i pozivam sve koji su trenutno uz naše radio talase da dobro obrate pažnju. Zašto? Veliki broj građana iz unutrašnjosti Srbije, ali i iz dijaspore i regiona zainteresovan je za direktno zajedničko ulaganje u stanogradnju po modelu Investiram na kvadrat, a autor tog modela, Dušan Uzelac, objašnjava da se građani javljaju sa željom za direktnim kontaktom sa članovima tima, zbog čega će se sutra 22. maja u 18 časova u hotelu Hyatt u Beogradu organizovati takozvana otvorena vrata. I evo, ova najava je zapravo samo uvod u razgovor upravo sa Dušanom Uzelcom koji je na našoj telefonskoj vezi. Dušan, dobar dan. Dobar dan. I radujemo se što je Radio Beograd još pre tačno godinu dana, kada ste vi prvi put promovisali, predstavili, izašli u javnost sa ovim vašim originalnim modelom Investiram na kvadrat, govorio o tome i upoznao svoje slušaoce upravo sa tim. I sada, godinu dana kasnije, vidimo kako se ovaj projekat razgranao na najlepši mogući način u meri da morate da organizujete, mislim, lepo je to moranje, da organizujete i ova otvorena vrata sutra u Hyattu, da bi ljudi bili u prilici da dođu, da se direktno sa vama ispričaju, da tako kažem, podrobnije upoznaju, bez obzira što sva potrebna obaveštenja su već na sajtu investiram.rs. I evo, za početak, ovo je dovoljno, ja verujem, još ćemo se vratiti na taj poziv. Da li je poziv i dalje otvoren? Ima tu nekakva registracija? Hajte odmah to na početku da kažemo. Jeste. Svako ko je zainteresovan, eto, rekli ste taj sajt investiram.rs, tamo može da ostavi podatke. Mi ćemo i za one koji ne mogu da prisustvuju obezbediti onaj uživo link da mogu da gledaju, tako da korisno je da se upoznaju i na taj način sa cijelim konceptom. I rekoh ja, predstavljeno prvi put javnosti, vi ste predstavili tačno pre godinu dana. Da li ste tada, Dušane, mogli da pretpostavite da će izazvati ovaj model Investiram na kvadrat toliko veliko interesovanje ljudi? Iskreno ne baš ovoliko. Ja nekako sa mojim poslom, ovom kamaticom po kojom sam najviše poznat, tako je. Da, prepoznatljiv. Dugo imam uvid u to, nazvao bi ga, mitsko biće srpske slamarice, jer znam šta je ovaj narod i mučilo i šta ga i dan danas muči i koji su krstaši prošli ovim prostorima i gde su se ogrešili o pošten narod koji je svoj novac poveravao i upravo iz tog razloga sam modelovao celu ovu priču da bude jedna zajednička, transparentna, poslovna ideja koja donosi benefit svima. I to je u stvari pre godinu dana bila ideja koja je bila emitovana, pokazalo se kao efikasno. Onda smo predložili krajem godine prvi projekat po tom modelu i rasprodali sve. Za 7 minuta smo skupili 3,5 miliona evra. Eto, to je bio moment kada sam shvatio da ideja itekako ima smisla i da ljudi prosto u toj ideji vide rešenje i nekih svojih problema. Reč je o zajedničkom investiranju. Ja verujem da i dalje među našim slušalcima koji su sada sa nama ima onih koji nisu još uvek upoznati sa ovim modelom i sa ovom idejom. I zato kažem, reč je o zajedničkom investiranju ili sufinansiranju, kako god to nazvali, vi ćete me ispraviti ako ja grešim. Pa evo, Dušana, da mi još jednom slušalcima objasnimo kako svi mi, ili bezmalo svi, ili dobar broj nas, možemo da postanemo građevinski investitori. Pa, dobro ste rekli, ovo je upravo opcija da postanete građevinski investitor, ali na nivou minimum 1 kvadrata. I koncept crowdfunding, strana je reč koja označava zajedničko skupljanje novaca, je poznata u inostranstvu u raznim oblicima. Ovo je na neki način prvi put u formi stanogradnje kod nas. Ima tako nešto u formi biznisa drugih, ali cijela ideja je krenula od toga da
mnogi građani žele da investiraju u nekretnine, ali nemaju dovoljan kapital da kupe celinu. To je onako veći iznos novca koji je potreban. A sa druge strane, veliki broj ljudi koji mogu da finansiraju 1 kvadrat može da isfinansira zajedno i celu zgradu. I to je upravo ovaj model. Poziv svima koji žele da investiraju na nivou 1 kvadrata na koji oni reaguju rezervacijom tog kvadrata. Mi sa druge strane kada skupimo dovoljnu količinu za taj projekat tih kvadrata, organizujemo ostatak priče, potpisujemo ugovor i krećemo u izgradnju. Se ugovori potpisuju, izvinjavam se, da li se ugovori potpisuju pojedinačno? Da, to je individualna relacija. Svako ko učestvuje u ovoj priči je finansijer proizvodnje 1 kvadrata. Naša odgovornost sa druge strane je da taj kvadrat proizvedemo. Tu je sva ona priča za koju mi imamo ceo tim spreman, a to je pravni tim, arhitektonski projektovanje, sama izgradnja do konačnog momenta prodaje kada se proizvodi profit. I primjera radi, vi ste finansirali proizvodnju 1 kvadrata od 1.500 evra, to je proizvodna cena. Mi smo taj kvadrat napravili i prodali za 2.500 evra i profit koji ostvarimo u celoj toj saradnji delimo pola-pola. I to je cela priča. Tehnički, znači, vi imate auto, mi znamo da vozimo, zajedno ćemo se prevesti do neke destinacije i svako će imati benefit. Divna priča o zajedništvu, moglo bi se tako reći, i polako se kreće već ka realizaciji, onoliko koliko sam ja shvatila, Dušane, od 1 zgrade u Ustaničkoj konkretno, došlo se ili do 2 ili do proširenja kapaciteta gabarita te prve zgrade. Da, mi smo krenuli sa malim placem tamo, na kraju smo ceo taj potez proširili jer su nam se ponudili i komšije susedne i sve je to, da kažem, dobilo jedan oblik potrebe da se proširi ceo projekat. I to je upravo što smo emitovali pre 2 nedelje tu novu kampanju. To je bio prodajni dan, je li tako? Tako je. I sa tim prodajnim danom smo mi u stvari pustili tu drugu kampanju. U ovom momentu smo na nekih 80% skupljenih sredstava. I to, pojasnio bih model, mislim, cijela ideja ide oko toga da mi kao organizatori priči imamo neku ideju i proveravamo da li ima voljnih da učestvuju u tom poduhvatu kao finansijski partneri i uvek imamo opciju da ako nema dovoljno zainteresovanih, nikom ništa. Mi smo ideju predložili, nije bilo dovoljno zainteresovanih, idemo sa sljedećom idejom. I to je ideja iza cele te platforme investiram.rs, da ona bude svojevrsni investicioni butik gde će građani moći da biraju projekte i izaberu šta im se sviđa, da učestvuju, ono što ne razumeju dovoljno da preskoče i čekaju sljedeću opciju. Ono što je također zanimljivo, s obzirom da se, eto, poput nekog malog plamena ova ideja proširila među ljudima, posebno ovde u Beogradu, ali kao što smo čuli i u unutrašnjosti Srbije su zainteresovani, pa i u regionu, pa i u dijaspori, jeste da je došlo kao rezultat da ljudi ne žele da ulažu samo novac. Neko ulaže nešto, što bi se reklo, i u naturi. Da. Pa ovo je ono što ste spomenuli, postaje valjda onaj oblik radne akcije i taj neki zajednički pristup gde, vidite, za neki poduhvat su potrebni resursi. Novac je jedna vrsta resursa, ali i znanje kako se zida i kako se stavlja parket i sam taj parket, i to su resursi koji čine celinu. I oni koji vladaju, koji imaju te druge resurse, su prepoznali u celoj ovoj priči i za njih neki benefiti i ponudili su te stvari, pa čak i javljaju se i građani koji imaju placeve građevinske na određenim mestima koje su voljni da daju
u ovaj format da se proba, da se vidi upravo ta prihvatljivost ideje mase, da li želi tu da sazida zgradu ili ne. Koliko je ovo, sad će se ljudi pitati dve stvari, koliko je ovo sigurno, koliko je ovo pouzdano, koliko je ovo izvesno, s obzirom da je zarada poprilična i vi sami na to skrećete pažnju. Ovo je jedan model i investiranja i štednje koji donosi veću zaradu od svega što smo do sada znali, bezmalo bi moglo tako da se kaže. Ali koliko je to izvesno? Znate kakav je naš svet? Da, naravno. Vidite, zarada jeste primamljiva, ali to je zarada biznisa i možda malo ko, to jest mnogi mešaju šta su nekretnine, da ima tu dve grane nekretnina. Vi imate proizvodnju nekretnina i imate kasnije trgovinu nekretninama ili usluge, recimo izdavanje. Ovo što mi radimo konkretno je proizvodna delatnost i zato može da obezbedi takve prinose, zato što je proizvodna delatnost u industriji koja je to očekivani prinos. Sa druge strane, rastuća industrija, nekretnine su tradicionalno onako kvalitetna opcija zato što jednostavno i objasniti, nekretnine nikad ne mogu da padnu na nulu. Sve druge opcije investicione mogu. Znači, akcije na berzi mogu da padnu preko noći, mogu i da se vrate preko dana, ali u nekretninama ste uvek, da kažem, ne možete izgubiti nikad sve. I zato su one idealna opcija jer čuva vrednost. Među Srbima, onako kako se kaže, samo cigla i beton nisu izneverile Srbina dugo unazad. A ono što je bitno isto da se razume jeste da je to biznis poduhvat i da smo mi u celom tom poduhvatu finansijski partneri. Ima određenih neizvesnosti koje su nam zajedničke, ne postoji ništa što mi znamo, a da finansijski partneri ne znaju. Konkretno, buduća cena nekretnine nam je zajednička nepoznata. Tako je, može biti više od projektovanog, a boga mi može biti i niže, zavisno od kretanja na tržištu, ali tako? Tako je. I to je upravo odgovor na očekivanja. Ono što je bitno, da recimo matematički nikad ne može biti cena niža od proizvodne, jel te? Mi kvadrat ćemo uvijek prodati minimalno bar po proizvodnoj ceni. Drugim rečima nema gubitka, ali tako? Možda nema zarade, ali gubitka nema. Tako je. I to su neki projektovani profiti. Mi planiramo da za neki period od 2 godine ostvarimo finansijerima profit od 10 do 12% godišnje. Što znači 20 do 25 recimo posto za period trajanja tog ciklusa od 2 godine. Da, i recite nam, evo do sada imali ste, ako dobro shvatam, 2 prodajne dana. Da li ta trgovina ide i na sajtu investiram.rs? Ne investiram.rs se možete prijaviti ili kontaktirati nas. Tu se izjašnjavate faktički, jeste zainteresovani, kad preuzmemo komunikaciju ovako uživo, onda radimo i rezervaciju kvadrata i kada zatvorimo ovu priču sledi ugovaranje i transakcije i onda počinje život, da kažem, zajedničkog učestvovanja u projektu. Htjela sam da vas pitam apropo koliko kvadrata su ljudi prosečno kupovali. Eto, to mi je zanimljivo. Ima tu dosta zanimljivosti. Mi smo u prvom projektu čak morali da na neki način sputavamo ambicije pojedinaca koji su hteli i 200-300 kvadrata. Imali smo i dosta onih sa po 1 kvadratom. Da. I u ovom drugom projektu imamo prostora još ovih par dana da prihvatimo, kažem, sve opcije, ali meni je i to drago što imamo dosta tih malih investitora koji su na nivou recimo nekih 100 do 150 ljudi sa po 1 kvadratom. Što je nekako meni drago jer
to je na nivou nekih 2000 evra investicija koja inače bi stajala i bila pod tim pritiskom inflacije koja nažalost onako degradira vrednost novca dok on stoji. Čim ga vi pretvorite u nešto drugo, inflacija nema nikakav utjecaj. To je sve tačno, svako će se sa vama složiti, a do sada je bilo da ipak Srbi najviše u slamaricu veruju, ali kao što sada vidimo, ovaj projekat, ovaj model Investiram na kvadrat je mnoge među njima ipak zainteresovao da odreše tu slamaricu, da je pomere i da izvuku nešto od toga što se čuva za ne daj Bože, ne ulaže, također ne daj Bože da se posle nešto desi sa tim što su uložilo. Dakle, konačno izgleda srpska slamarica dobila konkurenta, a to je ovaj model Investiram na kvadrat i još jednom evo za kraj, dakle, da pozovemo i one koji su se sada tek obavestili, sada zainteresovali, sutra mogu i da vas sretnu u Hajetu od 18 časova kada su otvorena vrata, je li tako? Tako je. Mnogo hvala Dušane na ovom razgovoru. Nastavit ćemo sasvim sigurno da pratimo razvoj ovog zanimljivog projekta i da kažemo originalnog projekta. To je vaša zamisao, vaša ideja. Jedva čekamo da vidimo tu zgradu u Ustaničkoj ulici, a moguće i da upoznamo nekoga od ovih investitora, pogotovo ovih koji su investirali upravo za 1 kvadratni metar. Može, dogovoreno. Dušan Uzelac, autor modela Investiram na kvadrat i da podsjetimo još jednom osnivač portala Kamatica, bio je naš sagovornik.